imao sam neki osjećaj da, da ću da prisustujem nečemu istorijskom. Ha? Moram da vam kažem nešto. Koliko god to zvučilo, sada ispadne da je ja vama kontra hvaljenje, mnogo nam znači, nekako profesionalno je sve što nas vi intervjuišete, baš to mnogo znači. Digli smo na viši nivo. Alo, Raške zna, ja sam božji čovjek, samo da znaš. Tamo... Ko Hemingway? Ozbiljno. Utakmice, šta je sve bilo, on zna. I uvek smo bili zajedno. Hvala, na podršci, sjajni ste. Svaka čast. Ovo mi je, ne znam... Puno srce. Kao da mi se novi unuk rodio. Ovaj Raske, molim ga kao sina. On je ovaj Dule. Pazi, oni su igrali... Znaš za koga su igrali? Za ovu dečicu pirotsku što imaju obojica. A i vas ćemo da dovedemo u Pirot. Sve piroćance su svuda. Tako vide. Ajde, pozdravite piroćance. Najveći pozdrav, mi smo se nadisali pirotskog vazduha i evo, odmah je rezultat došao. Ajde za dečicu, pozdravi dečicu. Želim da poručim samo jednu stvar. Ajde. Da, svi de, da sva deca idu na, na basket. Tako igraju da se sklone. Samo basket, samo basket. Tako je. Dole! Dole, daj da pozdraviš dečicu. Evo je, evo ih. Ha, ha, bravo. Evo ga. Devojčice moja mala. Gospodja, čestitam. Hvala. Čuvajte Duleta. Ajde. Rodice moje. Viće mali. Bravo. Šta je radio tata? Pogađa. Lepotio mala. Šta je radio tata? Gospodja, dođite i vi ovamo i vi ste zaslužili. Trpite ovoga. Trpite ga stalno. Momci, nema lepše od ovoga. Bravo tata. Sljedeći put ja vas zovem. Moji ste gosti. Subota, nedelja i pravimo kompletno, prilazimo Pirot, napićemo se, ubiti jednu dakle, životinju. Dakle, imajmo dokumentarac jedan. Da. O tome se snimamo. Naravno, naravno. Da. Obave. Hajde sad tamo. Imamo toliko stupljenja.